Ja sam upamtio da je uvek da su uvek Dušankini nastupi bili mali performansi. Ja obično tako jednostavno se izražavam, tako sam učio, ja sam to krštavao nekim rečnikom da tu ima dosta patetike, ali može da se kaže i drugačije, da to ne zvuči tako. Možda neku patetiku shvate kao nešto i suviše neprihvatljivo, ali nije tako. Mi smo imali poznate recitatore, recimo i najpoznatijeg Raleta Damjanovića, koji je uvek govorio patetično. I tako sam se ja pripremio i za ovu priliku da će Dušank ići na neki performans. Zato smo mi to izdelili u tri dela, znači to krajnje nekako uživljeno recitovanje, prosto gde ima malo i od nekakvog kao pozorišnog čina.